Šta da mislim, Srbija do Tokija. Nisam. Hitler se u grobu prevrće. Mnogo sam srećan zbog pobjede Srbije. Jesu. I hoću da pozdravim Austrijance, posebno pukovnika policije, gospodina Rubinštajna. Hvala. Evo Srbija pobjedila Nemačku, šta mislite o rezultatu? Pratite utakmicu. Evo Srbija sad pobjedila Nemačku, šta mislite o rezultatu? Jeste zadovoljni? Pa svaka čast, mogu samo da im čestitam. Naravno, radila sam pa sam to posmatrala jer sa radnog mesta, prijatelje koji su u kafani sedeli i gledali. Odgledala sam posljednjih 15 minuta, srce malo falo da mi iskoči. Mnogo mi je drago i drago mi je samo zato što sam vjerovala da će stvarno dobiti Nemce, jer mi kao svi Srbi, ja mislim širom sveta, najbolje smo sa najtežim reprezentacijama, a sa ovim malo slabijim to Gana, Farska ostrava, tu se nešto opustimo. Pa eto, tako da mislim da je bilo sjajno. Moglo je da bude još možda dva gola za nas. Golmanu svaka čast za taj penal i eto, dobri su, mislim, valjda zato što ih vodi neko ko je odrastao ovdje na ovom asfaltu, verovatno zbog toga. Puno vam hvala. Ništa, prijatno. Baš mi je drago što smo pobedili, iznenađena sam. Jeste očekivala pobedu? Nisam. Hvala. Molim, drugi put. Naravno. Kako se čini rezultat? Sjajno, sjajno. Očekujem prolaz u drugu rundu. Dobar dan, prvo, ovo je najveće veselje i slavlje koje može da postoji danas u Srbiji. Posle prve utakmice izgubio sam poverenje u tu reprezentaciju, mada sam imao velike namere, mi smo jedna dobra reprezentacija. Svaka čast našim fudbalerima, a posebno treneru Antiću, a Lalmu Vera kako je vodio ovu ekipu protiv Nemačke. I svaka čast golmanu, golman je bio... Ovo mu je životno odigravanje utakmice jedne koje je mogao da odigra. On više praktično ne treba ništa da radi. Za Srbiju. Hvala. Prijatno. Komentarišeš rezultat utakmice? Da. Je li dobro bilo? Mhm. Jesi očekivao da ćemo da pobedimo Nemačku? Da. Idemo li dalje? Da. Hvala. Bićemo prvaci sveta, nema sile. Očekivali pobedu? Pa kako nisam. Sa Paragvajom u finalu igramo. Hvala. Nema na čemu. Auf Wiedersehen. Jesi očekivao pobedu? Naravno. Idemo li dalje? To se valjda podrazumeva. Hvala. Molim. Ne možeš. Ajde, da. Dalje, moguće da muškarci neće kada će utakmicu. Jeste gledali utakmicu? Kako komentarišete rezultat? Kako fantastično. Bio sam ubedljiv. Jeste očekivali pobedu? Igrao sam dvojku i iz dvojke u dvojku na kladionici. Jeste očekivali pobedu? A ja sam u mog druga Anta siguran, 1000000%. 1000000%. Mada su ga kudili kod prve utakmice, ali takav je futbal. Svi danas igraju futbal. Nema druge. Hvala. Kako komentarišeš utakmice ove sada? Stvarno iznenađujuća igra. Prikazali smo jednu odličnu partiju, stvarno iznenađujuća igra, cela nacija, verujem da je iznenađena ovom pobjedom, jer stvarno niko nije očekivao da... Rezultat je vrhunski i najbitnije je pobjeda o mentalitetu. Da je Srbija pobjedila Nemačku, to je najglavnija stvar i ja sam, ovu nisam mogu da gledam utakmicu van Užica, ja sam došao iz Beograda specijalno da gledam u Aleksandru i kod Cvete sa mojim drugarima, sa Džajom, sa Nemanjom i mislim da je bilo glupo i zbog Antića i zbog svih nas gledati ovu utakmicu baš za Užica, nema Užica. I jako mi je drago što je ovakva istorijska pobjeda i istorijska i psihološka i mentalitetska, što sam ja imao snaga da gledam Užicu i sa mojim prijateljima u najboljem lokalu u gradu Aleksandru. Hvala. Radi sportu. Pa dobro, reda, to se sjeći. Pa reda ćemo, pa i njega ćemo. Evo, prokomentarišite rezultat utakmice. Pa mislim da je rezultat realan i da ćemo ići dalje definitivno. Jeste očekivali ovu pobedu? Da, očekivali i radovali se naravno. I pre početka i posle naravno. Hvala vam.
Pa evo vi prokomentarišite rezultat. Pa teška utakmica i nama za gledanje, verovatno i igračima samim tamo na svetskom prvenstvu. Nismo nešto posebno očekivali, ali smo se sigurno negde na kraju pameti nadali da ćemo da napravimo ovakav uspeh i složili smo se svi da je posle 20 godina Srbija prvi put napravila jedan veliki uspeh posle pobede nad Španijom 90. u Italiji. Hvala vam. Molim. Jedna nula! Jedna nula! Pokreti na glavu!